Ćao svima, ja sam Nemsi i mi ćemo danas da igramo jednu novu igricu. I ćao svima, ja sam Nemsi i mi ćemo danas da igramo Mobile Legends, neku novu igricu, sličnu kao LoL. Sa mojim bratom Jovicom. Mene ne zakaješ, a? I sa mnom je tu... Juxi! Vukela! Miloš Vukelić! Opa, već je krenuo game. Kao što možete da vidite, ja sam Ana. Ja sam Ana. Kao možete da vidite, igrica je veoma slična LoL-u, imate moći, imate... Samo što na telefonu. Ability. Da, tako je, imate ability-e, imate build-ove za... Item, imate kao spellove i... Osvanje. Vidjet ćemo za 10 minuta, šta reći? A, ovdje. Aj mi ćemo bot. Ja idem na bot. A ne, brate, imaš ovdje. Vidiš? Što na bota, brate, igra online? Igram online, neko kaže ide botom. Ide sa donje desna. Idemo dole. Aha, idemo da, dole, da, da. Idemo dole. Evo ide top. Viš, ja sam Layla. Vidite, ne vidite. Crveni smo tim. Jel sve mogu kako priče glasnije, zato što sam... Ja sam svi glasio. Evo. Da se čuje efekti, ali da ovaj, svi mi čuje. A mi se uglavnom čujem. Jel tako? Da. Sve nemoj se malo nego skoro. Ja bi on bao. A vidi ovaj... Stani sad da pojasni. Imam Facebook. Stani da pojasni ovako. Ja sam pojasni. Ovo je moja muć. Kao što možete vidite... Dosta stvarima zajednička. Izgleda. A, pa skoro isto, otprilike isto, imate i te kule što pucaju e, i... Evo, lik je odmah vidio, imate ove signale, SOS. Otprilike i minioni, sve isto. Minions... E, pazi, ovaj zajedno, sam ne znam kako se zove. Ohoho, ohoho. Komentator je Juxi. Evo, Juxi. Jebi ga, ja nem telefon dobar, tako da. Moj se raspo. Ček, gdje imamo? Udrijali se. Čekaj, malo da očistim. Alice, ajde. Čekaj, nisam uključio ovaj da... Ah! A si smotan. Mislim da sam isključio. Ovo bit će me Alex. Pro... Pa tako! Ajde, kill! You motherfucker, no! Jaaa, se zajebo! Kao što vidite, vidite, sjebali smo početak. 3-0. Ja sam imao skoro 14. E, a to da sam ja igrao, to bi već prešli sve. 14-1. Ali ne igraš, nego komentarist. E. Mada bože. Ja tu gubim ovo. Tišina. Ej, subajte mene. Nakon je 3. Nikako. Nikako, preporučam... Od Starinder motorja. Dobri, daš mi ti. Dosta. You fucking idiot. Motherfucker. Imaš para napred. Što para? Lete. Čekaj, ja ću. Zašto treba para? Gde su ti? Da napriš account. Kanal. Lete samo bombe. Moj kill. Teško. Ja, što stoje? Pa vrati vamo, dođi vamo. Ubići. Nećeš. Mrtva. Haz slay. Ja ga. Mrš, ukrosi mi. To, još malo, još. A ti ukro klil. Uvek, znači imao sam score. Ali ja bih... 0, 5, 11. Sve sam njemu asistio. 1-1-1. No, da uključio sam ono za last hitove. Ja uključio ono za last hitove, dobio sam ulti. Ulti je pretty retarded. Nije dobro. Ne se ne sviđa. A vi moj, vi moj sad. A ništa ne skida. Pa ne znam zašto to radio Light. Ništa ne skida. E, beži. Ne, bježi. Beži odatle. Ajde, brzo, trči. Stavio sam sranje. Beži nazad. Ja se recelam. Šta? Your enemy has been slain. Your aura
Shut the fuck up. Please. Fuck. Triple kill kaže sam Alex. Triple kill. Ne. Ne, ubićem. Znam da hoćem. Ulica. Glesam. Fuck! Ulica, beži. Fuck. Sad će ulti, beži. Stani, imam ja ono sranje da ga zastavim u ono... Međeda. Čekaj, samo da priđem. Samo ja da bacim. Dođi vamo! Ulti. Pa dođi vamo! Mene će ubiti! Akser? Pa naravno. Majmune jedu. Da bol ti jelo. Kako si glup. Pa bacio sam. Pa ne bacio. Nema bacio si, šta ti vreći sam bacio? Pa ono sam istavio. Doda sam. Kako je sto čarak? Čega? Kako je sto čarak? Neke pliske dobi žutaki. Te brane, kako što sad kratu? Što sam? Jer jel bavo. Aj. Ne, fora da napravimo i onda ja ako dobijem novi telefon imam još više. Joćemo i snimat ćemo Mobile Legends ili Assault Us. Znači se svi zajedno imaju se trkamo. Ne usliješ, što sam bila. Ja sam namazala bad. Bolje da ne vidim. I meni je pukla. Ovo i sjeću mi. Ovo i sjeću mi. Dosta! Moram cepat samo video zbog tebe. E, sad će kulicu biti gotova. Udri kulicu. Što je? A ko je on ništa? Kill 3. Aj gasi zvuk. Pa čuješ ti? Pa ugaši! Ugaši. Šta? Kako me nervira? Možeš. Šta da ti dokažem da možeš? Sad je vaj. Odličan je. 70. Zato što neću facecam. Pa bar ne još. Da, malo tiš. Wow. Toni se. Udri. Pa ne može kada te stunuje. Jo, sad ti ga utrusio je telefon, što bi ti? Eto ti bilo. Koliko? Ja ću ti da se ispotim. Biće ti super. Beži, molim. Vidim. A nemoj da budem u istoj liniji onda. A vidim. Asi je tek. Drpi kulicu, drpi. Beži. Beži. Ne on. Ko je? Jeste, mene dokače. Jeste. Beži! Ne mogu da se ti beži! Ne mogu da se ti beži! Ne mogu da se ti beži! Samo čuš ja... Bokaj, bok ti jadu! AAAA NEEE! Kako mi? Smrt baba. Upravo nam je ušao smrdljivi Martin ušao. Makić. Pa čali se mudi. Dosta neće ti ništa! Znaš ti da ne mogu da ujedu baba? Ne. Da mogu. Gledao sam i čitao sam i kad ujedu. Jeste li čuli gospodo? Smrdi baba kad bude dovoljno dugo na koži, ujede i ako hoćeš da iskineš, neš iskinu da hoćeš, vala, zato što boli i ko neće da psuje. Apsuj. To je zanimljivo. Neće psuj. Moro najde. Ne, ozbiljno, pa, brate, ono kad hoćeš da iskineš, znaš koliko boli? To sam baš čitao. Probao sam. Beži. Neće psuj. Neće psuj. Ime te prava. To, sad ga! Čepaaa! Vidim. Nije skoro duže tempo, sad ću mi učiniti. Ja da se resilam, ali ništa sam. Ne. Ja! Juri! Pa ne imam! Bacaj onaj. Gdje su tebe? Nije, sam si je. To! Tupi. To žbunje. Gdje? Žbunje!
Moje! Pa dođi vam. Ja bacam ovo. Puđu. E, ja moram nas dobaći. Puć. Ej, aj gore, aj gore, aj top. Ubić. Ma snimio sam. Bilo je fora da mogu da se ovaj teatr. Rampage! E, bilo bi. Da, ono piše, on stavno pokaže. Legendary. I pokazat ću vam koliko cijela... Legendary dick. Na kraju videa pokazat ću vam koliko ta celokupna igrica zauzima prostora. I... Bravo, kako ovo? 155 mega. Samo? A koliko King's Road, brate, može za gigabit? To ti kažem. Bolje ono King's Road. Ne, bolje ti je, bolje ovo. Mislim, ovo je stvarno bolje. Ovo je bolje zato što je veći. Pa, bilo bi da. Pa sve očišćen. I bata mi to. Pa dobro ljudi. Udriga. E, jesi smo... To! Ko je smotana? Ko da si dobio, ne znam šta. A, si smotana. Da, ti se smotan. Još. Mrš. E, dole, rikušava. Mrš, bit će mene da jebaš. A, mrš. Budum. I ovo sam moj efekt, ne? Budum. Piu. Čak. Tak. Samo da krenja prdi, sam to još. Gledaj sad. Budu. Asam je! Neću kažem. Jebo učinu. Ola mi krade kilo. Ja. Znači krade mi kilo. Ja cijelo ti bacim njega. Oooo. Run. Run. Ode kulica, posljednja. Posljednja, čija? Bem ti bubu. Ne. Nervira me ova Alice. Jero, bude li došla na vera mi u pauče? U pauče. Kako je šmata, ne gledaj gdje stane, ona stane na onaj kanal. Još gledaj pogledaj idioti. Slej. Sad ću da ti dođem. Ću da riknem. Čeda. A, su te ujebali bo. Ovdje ti je ovako došla. Aj, ubit. Ne, žao mi ubit. Žao mi ubit. Ne. Sada ja govorio ko ti da ubijam. Sve. Da. Čuj ga. Da. Odi tover. Neće. Čujem muziku. Si smota! Zajebo my fucking... Ajoj, gdje? To my fucking... Run! Beži, koji? Run. A mogu bi ubiti za početak. Jo, oh my fuck! Da li si uspio? Nisam, ja mi si ubio. Hrvatio. A mi si ubio sam nešto. A 21 škoro. A pozdje 5-3-5 škoro. Ja sam slabijač. Ajde na kingdom. Kad je gotovo partiju? Pa ne znam, fali 15. E, imate ovdje kingdoma. I njega kubije sam da bude na vašoj strani. Ima da ide s vama na vašoj strani. Pa šta još trebaš da uradiš? Koliko još je stalo turet? Pa još malo. Dođi brže. Traži bombe. Pa. Neću, verim. Brže, sam ću ubit, ajde. Ajde, evo sad ću. Ajde, brže, ubit ću. Pa žurim. Ako onda sad kad ti je ostalo 5%, jel? Ne. To je vrš to... Čuj ga. Ajde, ubijaj. Evo sad čekaj da sve iskinu. Ajde. Gleda tebe što je skinu. Ajde, moram, ima manj kao. E, meni ću bit... Aja, vrati! Ubio sam, to sve nas. Dobre. Aj, evo middle. Gdje je toga tu, šta je ono uvijek? Ne, sad će on krenut. Sad kad ja pojem vam, sam skrenut. Sponovat će se u sredini. Pa da.
i branio. Još sam ja sa Kingom. Da li se sakrio? Eto, eto ga! Nisam ga ni vidio. Viš ja sam Kingom u prvom. Ukroti! Da. Ne, ovdje nam Kingom. 6-3-8. Kako tako krade, vrate? Pa kad sam glup, eto ne znam da nam je cilj na telefon. Samo klikneš, što ti sam? A gde si ti? Pa zato što nisam aktivirao auto EM. Gde ti je controls? Auto EM. Predali su se! Ala sranja! Ubili smo. Viktori! Nisu, predali su se. Što se prvi, pogledaj šta je? Viktori, mada... E, nisam pratio. Šta, i to je to, ljudi. Za ovu epizodu vidimo se u sljedećoj... Ima, dobio sam MVP. Ne zanima. Aaaaaa... Samo još nešto, želim da vam pokažem koliko ta igrica zauzima. Znači, 152 megabajta. Ugubno. Inače, podrignu. Inače, podrignu se. Tako da... Mogu ja. Može, evo i ovo pravno. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdravljam i sub, brate, sub. I mene. I follow na Instagram. I pa.